Refraktivna hirurgija je deo oftalmologije koji ovako kao po imenu jako opasno zvuči, zapravo nije ništa opasno. Jer refrakcija je deo fizike, a opet fiziku u okviru ovoga deo optike i oftalmologije koji opisuje kako se svetlosni zrace ponašaju kad prolaze kroz oči, odnosno kroz rožnjaču i sočaju koje su zapravo prelomni delovi u oku. Pri pravljenju slike, naravno, moramo imati deo koji prelosi to do žute mrlje koje skuplja informacije i šalje u mozak. Refraktivna hirurgija se bavi modifikovanjem tih delova oka, odnosno najčešće rožnjač. I ono što se najčešće koristi kao u refraktivnoj hirurgiji, to je laser, odnosno egzajmer laser, koji svojim snopom modifikuje prednju stranu rožnjače i na taj način menja njenu zakrivljenost i na taj način se li promeni dioptriju. Slično kao što kontaktno sočivo kad se stavi na oko, onda svojim oblikom novim će da promeni oblik rožnjače privremeno dok stoji to sočivo, kad se skine vratit će se u normalu. Ovde mi trajno možemo promeniti to i trajno promeniti dioptriju na samom oku. Ono što je interesantno za ovu vrstu intervencije je da je to elektivna intervencija. Znači, to nikome ne treba ako ne želi to da radi. Ona osoba koja iz nekog razloga ima ili ne može da nosi kontaktno sočivo, alergična je, ne može da nosi naočare, teške su, velike su, velika razlika u dioptriji između jednog i drugog oka, to su neke medicinske indikacije. Najveći deo indikacije nije medicinski, nego je po pitanju smanjenja zavisnosti od nošenja naočara ili nekih pomagala kao sočiva i u povećanju kvaliteta života. Za neke pacijente to znači profesionalno da ne mogu, na primjer, neki sportisti ne može da nosi naočare. Za neke pacijente jednostavno znači da, zato što imaju hobije takve vrste da vole slobodan život, jednostavno nosići, ko nosi naočare zna šta znači. To je jedna mana koju osjećate svakodnevno, stalno. I na taj način to je neka indikacija. Prvo, znači imamo dve, da kažem, vrste dioptrija. Imamo sferične i cilindrične dioptrije. Sferična dioptrija znači da kako god napravimo poprični presek oka, uvek je ista dioptrija. Da li je plus ili minus, u svakom slučaju ona je sferična. Cilindrična znači da u jednom smeru rožnjača je zakrivljenija nego u drugom, tako da iskrivi sliku. Znači to može da bude i plus i minus dioptrija i sfere i cilindra. Plus dioptrija znači da nam je oko zapravo nešto kraće nego što treba da bude. Ja ne mogu operacijom smanjiti oko, ali mogu da tako oblikujem rožnjaču da skinem sa laserom više sa periferije, ostavim u centru i onda na taj način rožnjaču bude zakrivljenije. Tako da to je plus dioptrija, tako se može korigovati. To je plus dioptrija ili dalekovidnost. Minus dioptrija je obrnut slučaj, da je oko previše dugačko. Svaki milimetar razlike između idealnog i toga je donosi nam 4 dioptrije. Znači oko koje ima, na primjer, minus 8, to jako puno zvuči. To je samo 2 milimetra duže oko nego što bi trebalo da bude. Ja opet ne mogu ih ga skratiti, ali mogu da stanjem sa prednje strane rožnjaču i na taj način korigujem. Zbog toga je jako bitno da se zna, znači, ja zavisim od toga koliko je debela rožnjač. I osnovna stvar, ne šta bi pacijent želeo, nego da li je pacijent uopšte kandidat za tu operaciju, za tu intervenciju, s obzirom da se ne otvara oko? Zavisi od toga u kakvom je stanju rožnjača, to je prva stvar. Znači, zavisi generalno od zdravlja oka, to su manje, obično su to mladi pacijenti, znači ne smiju biti mlađi od 16 do 18 godina i mora biti stabilna dioptrija najmanje godinu dana do dve, zato što ja ovom intervencijom, ne ja, nego bilo ko to radi, ne može zaustaviti rast dioptrije. Može samo onda kad se oko zaustavi sa rastom, to znači da se više ne menja dioptrija, onda se ta dioptrija može korigovati. Ja intervenciju radim time što ću da uklonim deo tkiva. To je vrlo mala količina i vrlo precizna, ali je uklanjanje tkiva. U minus dioptrija ću morati da izravnam rožnjaču, znači da ću skinuti više centra nego iz periferije. Jedna dioptrija me košta 14 mikrometara tkiva. To znači izračun, na primjer, pacijent ima 5 dioptrija, 5 puta 14, toliko ću mikrometara morati da skinem i onda moram da izračunam. Rožnjača normalna je debela preko 500 mikrometara, pola milimetra pa malo više. Znači 500 mikrometara pa na gore, to je normalna rožnjača. Što više tkiva imamo, to znači da možemo više dioptrije da skinemo. Neka standardna situacija je pacijent koji ima recimo 520-530 mikrometara, to je neka srednja vrednost, i pacijent koji obično prosječan pacijent ima otprilike minus 5, minus 6. To je idealna situacija, onda mi skinemo toliko tkiva koliko treba i ono što ostane, ta neznatno smanjena rožnjača, može do kraja života da izdrži bez ikakvih problema. Ukoliko sve bude u redu, onda ćemo raditi intervenciju koja ima dva principa. Jedna je da se laser primenjuje direktno na površinu oka. Drugo je da se taj površinski sloj ćelija sačuva i da se odvoji u vidu membrane, da onda se prevali ta membrana i preoblikuje se u unutrašnji sloj. Ovo prvo se zove PRK. Mnogo je popularnija metoda LASIK. Ja sam sad i kao pacijent
te metode, znači ja sam se tome podvrgao još pre 12-13 godina, kad je to bilo manje bezbedno nego danas. Dovoljno je bezbedno bilo da ja svoje oči svom profesoru poverim, ali danas je to mnogo bezbednije. Ideja je, znači da bi se izbjegao taj proces bola, dugotrajan oporavak i nekih problema kao infekcije, odvoji se u vidnu membranu. To znači da ja imam isto tako mnogo više prostora da jako visoke dioptrije koriguju na taj način. Pa sada... Znači jako visoke? Upravo to. To je za minus dioptriju, ako je rožnjača dovoljno debela, znači može da neki limit između minus 10 i minus 12. Za plus dioptriju je manji limit, to je oko plus 6. I za astigmatizam, odnosno cilindar, može do plus ili minus 6 bez problema. Sve zajedno, intervencija traje, samo laserski deo je 2 sekunde po dioptriji. To je smešno malo. Naravno, da bih ja pripremio membranicu, ja prvo moram da je obeležim. Da ih je obeležio, prvo moram da sam anestezio. Znači, čitav proces od ulaska, od izlaska u salu, otprilike je 5 minuta po oku. Od toga je laserski deo najmanje i najvažniji, ali je najkraći od svega toga. Znači, tipičan pacijent od 5 dioptrija, znači 10 do 15 sekundi će trajati laserski deo. Jedno pitanje je to što smo uradili, koliko je trajno. I to što smo uradili trajno je od posle 2-3 meseca, od kad se potpuno završi sav proces zarastanja, od tad se pa nadalje to više neće menjati. S ovom vrstom lasera, današnjom tehnologijom koja postoji. Drugo pitanje je da li će se javiti neka dioptrija. Da, javit će se uvek dioptrija oko 45. godine za čitanje. Ali to nema veze sa ovim što smo radili. Jer ono što mi sad radimo je eliminišemo dioptriju za daljinu. Ako taj pacijent je sad ima 20 godina, on do kraja života neće nositi to. Ako dođe 45. nosit će naočare za čitanje kao normalna osoba. Ako ne uradi to, on će do kraja života nastaviti da nosi iste te naočare za daljinu. Ako dođe 45. imaće još jedne za blizinu. Znači taj deo mu ne gine, da kažem. Yes. To je drugi problem, to je problem s očima, o tome možemo razgovarati neki drugi put. Yes. Hvala. Nema na čemu, hvala.